Koleginica Tamara Kitanović trebalo bi da se nalazi ispred Vranjskog pozorišta da vidimo kakva nas pozorišna sezona očekuje, da, evo je, i da vidimo koji festivali su bili u centru pažnje našeg pozorišta. Tamara, da li se čujemo? Dobar dan, Suzo, tebi, dobar dan našim gledalcima. Ovog jutra pričamo o pozorištu. Sa nama je direktor pozorišta Bojan Jovanović, umetnički direktor, da se ispravim. Bojane, dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Evo, dobro. S obzirom na ovo vreme, na koronu? Pa, vreme je teško za sve nas i nezgodno jako i zbog svih mera i odgovornosti koje nosi. Ali trudimo se da ne razmišljamo mnogo o tome, da naravno budemo odgovorni i da prosto radimo svoj posao. Ono što su naši gledaoci, što smo mi već pričali, obavešteni su o tome, imate par glumaca, odnosno par radnika koji su u izolaciji. Kako je stanje, kakva je situacija sa njima? Pa dobra je situacija. Jedna osoba je bila pozitivna nakon puta iz Crne Gore i onda po propisima kakav jesu u državi, bili smo u obavezi da sve zaposlene koji nisu vakcinisani da budu u izolaciji. Tako da to je razlog. Bogu hvala, svi su dobro. Nije se već desetak dana nikod jednog od zaposlenih se nije ispoljilo, nisu ispoljili simptomi, tako da eto, nadamo se da ćemo na vreme krenuti da nastaviti probe četvrtog. Dobro, u fazi ste priprave nove predstave, neki od glumaca su u toj predstavi, kako to rešavate? Da, pa rešili smo tako što smo zaustavili probe na dve nedelje i trećeg se završava taj period i od četvrtog nastavljamo probe za predstave. Pa ne, ne možemo sad već online zato što smo na sceni. Imali smo online probe pošto je troje ljudi bilo pozitivno kad smo krenuli da radimo i onda smo taj deo za stolom kombinovali tako što su ljudi koji su bili kući se uključivali preko Zuma i nismo imali pauzu za te čitaće probe, dok sad smo morali prosto napraviti pauzu od dve nedelje i sa repertoarom i sa probama. Dobro, onda hoćemo onda predstavi nešto kasnije. Mogao bi možda par reči da nam kažeš čisto da upoznaš one koji nisu u toku? Pa radimo na tekstu Okamenjeno more Velimira Lukića. To je dramatizacija njegovog komada koja u sebi sadrži i elemente trojanki Euripida. Dakle, rađena je po modelu antičke drame, antičke tragedije i jako zanimljiv koncept reditelja Stevana Bodrože i zaista očekujemo jednu zanimljivu i dobru predstavu. Dobro, što se tiče glumačke ekipe? Glumačka ekipa je naša, dakle, ansambl našeg pozorišta, glumci koji su zaposleni u pozorištu, uz par mladih glumaca takođe iz Vranja, tako da kompletna ekipa glumačka je iz Vranja. Dobro, Bojane, pošto ti je jedan voditelja glumačke radionice, ja moram da pitam kada će to krenuti sa radom? Čim se završi ovo sa koronom. Evo, ovo je već treća godina pauze. Prvi put je bilo zbog otvaranja zgrade i bili smo u velikoj gužvi i u ogromnom poslu oko otvaranja zgrade. Već prošle godine, dakle sledeće godine, je krenula ova korona i prosto nismo želeli da pokrećemo tu priču upravo zbog neizvestnosti kako ćemo da radimo, da li ćemo moći da radimo, jer prosto velika odgovornost uzeti grupu dece i raditi nešto s njima i učiti ih nečemu, a da onda dođemo u situaciju da recimo za dve nedelje se kaže stopirate rad, ne možete da radite ili online i tako dalje. To je prosto živ rad ili sa maskama da se radi. To je vrlo nezgodno, tako da smo svesno, nažalost, napravili pauzu još i ovu godinu. Nadamo se da ćemo naredne godine, da će ovo proći i da ćemo krenuti i to da radimo. Morala sam da pitam zato što se deca interesuju. Da, pa i kod nas isto. Stalno dobijamo pitanja kad će, da li će biti, ali to je razlog zašto nema radionice još uvek. Dobro, spomenuo si Crnu Goru, bili ste u Crnoj Gori, bili ste u Makedoniji. Ajde da napravimo neku retrospektivu. Prvo, kako je bilo što tiče posla, a i što da ne provoda? Pa vrlo lepo, vrlo lepo. Zaista prvo zahvaljujem se pozivu i Nikšićkog pozorišta i Hercegnovskog na pozivu da gostujemo sa Nečistom krvi. Nečista krvi je naša vrlo značajna predstava, mislim, i sama po sebi, a i u smislu da je predstava rađena za otvaranje zgrade, da je Bora Stanković, da je veliko delo. Naišli smo na jako lep prijem u Crnoj Gori, kako publike, tako i stručne javnosti, i zaista jedno jako lepo iskustvo i prijatan boravak i u Nikšiću i u Hercegnovu. I još jedno pitanje za kraj, znači kada tačno krećete sa predstavama?
Pa to ćemo rešiti sad u toku sledeće nedelje. S obzirom na ovu prinudnu pauzu i na potrebno vreme da se napravi predstava na vreme 21. oktobra kada treba da krene festival, najverovatnije ćemo sa repertoarom krenuti za festival. Zato što nam rad na predstavi, odnosno igranje predstava bi nas onda poremetilo u radu na predstavi, jer smo dosta vremena izgubili, tako da je sva prilika da će do 21. oktobra ići filmske projekcije vikendom, a sa predstavama ćemo krenuti od festivala i onda redovno u ustaljenim terminima. Dobro, kad smo kod filmskih projekcija, sada je na repertoaru ove nedelje Toma, kako to protiče? Da, pa veliko interesovanje. Evo, ja mislim da je za ovu nedelju do samo za dve projekcije ostale karte, od 10 projekcija koliko je najavljeno, za četvrtak i petak 18 mislim da samo ima karata u većem broju, sve ostalo je već prodato unapred. To interesovanje raduje zaista, jer prosto publici falilo je svih ovih godina, su falile filmske projekcije i mi smo prosto našli načina da jednom nedeljno imamo redovan repertoar, a da u ovakvim vanrednim situacijama kao sada, recimo, ovo je sad, da kažem, sreće u nesreći za ljubitelje filma, da pozorište nema predstave u ove dve nedelje i onda smo se dogovorili da u radnim danima ubacimo filmske projekcije. Dobro, Bojane, ja ti više neću oduzimati vreme, bit ćemo u kontaktu da nas obavestite tačno kad krećete sa pozorišnim predstavom. Svakako, kažem, sva je prilika, pošto 8 dana će trajati festival, tako da bit će 8 predstava za redom u oktobru i nekako neće publika biti uskraćena za broj predstava, a nama će značiti svi ti dani kojima bismo imali predstave, da prosto radimo probe, da predstavu završimo na vreme. Vama je uvek sve oprošteno. Hvala. I moram samo da kažem, malo pre sam jedan lep komentar čuo pred početak ovog razgovora, da upoznamo i gledaoce. Jedan čika je prošao i rekao Tamari da je mnogo lepše uživo nego na televiziji. Tako da gledaoci, eto, da znate, iako Tamara je ovako lepa, ali uživo je još lepše. Dobro, Bojana, hvala ti. Čujemo se i vidimo pre festivala, a možda i pre toga, zašto to ne? Na čemu, hvala na pozivu, uvek. I hvala ti na ovome. Dobro, eto, Bojan vas je malo nasmejao. To je istina, nisam nasmejao, to čovjek je rekao malo pre. Ništa, hvala Bojana i tebi. Suzo studio, eto, čuli ste, prosto je ova prinudna pauza je zbog ove korone. Nije to samo pozorište, to se dešava i u drugim kolektivima, ali bit ćemo mi strpljivi, eto da se oni... Može, evo, on imaš nešto da nam kaže. Da, moram da napomenem, sve mere se poštuju, dakle maska, merenje temperature, dezinfekcija na ulazu i svako drugo sedište. Dakle, to je i dalje na snazi i dokle god je tako na nacionalnom nivou, tako će biti i kod nas. Dakle, na to publika mora da bude i dalje pripremljena, mada se publika već navikla na to do sad. Ništa, poštujemo mere, da bi sačuvali, kako kažemo, i drugi i sebe. Apsolutno. Hvala Bojan još jednim studio. Hvala koleginice tebi i tvom sagovorniku, kreativni su naši umetnici.